Ok, čini mi se da se čujemo, da uključeno vreme. Uključeno vreme, ja se nadam da nešto vidite, pošto danas snimam po danu, pa imamo prirodno svetlo koje se naravno vidi na ocijaju na ovim tablama, pošto nemamo dovoljno jake zavese, a pritom i ova tabla je malo ulegnuta što se vidi ovde kad pritisnete i čuje se, tako da nadam se da ćete moći da pročitate šta piše na tabli. Imam i nove flomastere koji do duše pišu tanje, ali to će kratko da traje, uskoro će se oni raspasti pa će biti sve kako ste već navikli. Naša sledeća tema koju obrađujemo na energetskoj elektronici 2 je nastavak teme sa osnovne energetske elektronike i zove se tehnika programiranja struje, odnosno u narodu poznato kao current mode control. Dakle, šta je tehnika programiranja struje? Toga se sećate sa osnovne energetske elektronike. Dakle, vi merite neku struju u kolu. Dakle, ta neka struja koja se meri može da bude IL, koja se teško meri, o čemu će još biti malo reći, neće puno, ili IS, koje svi više volimo da merimo jer se jednostavnije meri, struja prekidača. I onda vi imate current mode controller, CMC, current mode controller, a šta njemu zadajete? Dakle, ovo vam je merena struja, dakle podatak o, na primjer, IS ili IL, zadajete vrednost IS zvezdica ili IL zvezdica, dakle, to je vaša referentna vrednost, i current mode controller vam upravlja prekidačem, dakle, ovo upravlja nekim prekidačem u kolu, neki mesor, uključuje ga i isključuje ga, i na taj način imate unutrašnju petlju regulacije, i ta unutrašnja petlja regulacije vam reguliše struju ili prekidača, obično peak value, međutim, obično vam degeneriše sistem tako što vam kaže da je IL jednako IL zvezdica. Dakle, ovo nam je cilj. Nije baš sasvim tako, ali je cilj da bude nešto nalik na to. Dakle, da postignete algebarsku degeneraciju, odnosno da zadate struju kao. Ok. A šta, odakle dolazi ovo IS? E vidite, ovo dolazi iz standardnog kompenzatora, standardnog regulatora, a taj standardni regulator se napaja iz, evo sad ćemo i ovde to da nastavimo, ovde je suma, ovde imate V referentno, ono što hoćete da postignete na izlazu, i ovde imate V out. I na taj način se zatvara povratna sprega preko dve petlje povratne sprege. Ovde se to ne vidi baš kao dve petlje, ali jedna petlja vam je ovaj deo ovde, gde vam je sadržani kalan, i druga petlja vam je ova velika petlja regulacije, i ta velika petlja regulacije vam reguliše izlazni napad. Zašto se ovo radi? Ovo je pronađeno 1979. godine, se to pojavilo na nekom pesku na konferenciji, jer su ljudi merili struju prekidača da ne bi spalili prekidač. Pa se ispostavilo da to omogućava jedan dosta zgodan način za upravljanje prekidačem, za upravljanje konverterom, kojim se redukuje sistem, red sistema za jedan. Na taj način možete lakše da stabilišete konverter, možete da postignete bolju dynamic performance. Dakle, imate uvid malo bolji u stanje sistema, jer zapravo merite, idealno bi bilo struju kalena. Ona se teže meri, lakše se meri struja prekidača. Dakle, ovo je uopštena slika. To sam vam pričao na energetskoj elektronici osnovno. Šta nastavljamo sada? Sada ćemo nekoliko stvari da uradimo detaljno. Hajde prvo da malo razmotrimo tehniku programiranja struje, šta nam stoji na raspolaganju. Stoji nam jedna teorijski divna koja se zove divan metod, koji se zove hysteresis window control. Hysteresis window control, sećate se toga, uključite prekidač, raste struje do neke vrednosti, pada struje kalena do neke vrednosti, vi zapravo zadajete ovu gornju vrednost, zadajete donju vrednost, i kad zadajete te dve vrednosti, vi vrlo dobro možete da zadate IL koji je skoro jednako IL zvezdice, zadatoj struji. To je tačno. Međutim, šta je ovde problem? Problem je što, dakle, skoro su vam jednake IL i IL zvezdice, gotovo u praksi ja nikad nisam primetio nikakvu razliku između njih. Dakle, teorijski vi možete da izvedete neke patološke slučaje, međutim, praktično to je to. Šta je problem? Što prekidačka frekvencija nije konstantna, ali i ovo se može popraviti na neki način. Postoje neki način, čak sam kolega Vlada Božović i ja davne 1996. godine publikovali jedan rad na tu temu kako možete da ujednačite, da uravnate prekidačku frekvenciju time što ćete ripple, amplitudu ripple, dakle ovaj ovde span, odavde do ovde, da programirate u zavisnosti od relevantnih parametra i na taj način da postignete konstantnu ili skoro konstantnu frekvenciju prekidanja. To je jedan način. Veći problem je što imate DCM problem, što se sećate sa laboratorijskih vežbi koje niste radili na duše, ali na laboratorijskim vežbama se pokazivao onaj efekt pumpanja, kada vam se periodično prekida prekidanje, dakle, on uzme
prekida, napumpa previše izlazni napon, pa se onda ugasi prekidač, ne radi ništa, i na taj način imate povećan ripple, to je u discontinuous production modu u ovoj metodi ima problem. I šta je još dodatni problem koji nas dominantno motiviše da izbegavamo hysteresis window control, je komplikovano merenje struje kalema, to sam vam pričao na energetskoj elektronici, praktično se svodi na merenje struje, mislim, vi možete pomoću šanta da merite struju kalema isto koji struju prekidača, ali retko kada vam je zgodno da merite samo šantom. Ako vam treba strujni transformator, onda su vam potrebna dva strujna transformatora za struju prekidača i struju diode, pa onda to saberete, što vam je skoro dva puta skuplji senzor. Dakle, to potencijalno može da bude problem. Šta su realni problemi? Discontinuous conduction mode problem, teško merenje je IL, relativno problem, nije toliko veliki problem, i FS koji nije konstantno, ne možete da predvidite gde su vam smetnji, ne možete da ih tamanite lako nekim filtrom, to je potencijalni problem. Ovaj DCM problem je glavni problem. Ok, to je to. Druga stvar, i ovo je bilo inače patentirano, hysteresis window control, vjerojatno su već svi ti patenti istekli još krajem prošlog veka, nije baš krajem prošlog veka, ali negde, početkom ovog veka. Drugi metod je peak limiting current mode controla, koja se još nekako drugačije zove, piše neki moj rad na tu temu, to su mi recenzenti sugerisali da zovem nekako drugačije, sa dve rečenice za naslov. Dakle, vi limitirate vršnu vrednost struje, dakle, ovu donju vrednost ne limitirate i merite samo struju prekidača. Dakle, kako izgleda struja prekidača, u continuous conduction modu izgleda ovako, u discontinuous conduction modu, što će biti naša tema, izgleda ovako, vi zadajete samo ovu vršnu vrednost i jedan, odnosno u ovom tekstu će se zvati IN. Dakle, IN što je jednako IN. Dakle, potpuno ista stvar. Dakle, tu vršnu vrednost zadajete i vi se nadate da će srednja vrednost struje kalema da bude približno jednaka tome IN. Već vidite da nije. Ovde nije, a ovde vrlo nije. Dakle, pravolinijski vidite da nema baš neke naročite veze između srednje vrednosti struje kalema i te zadate vrednosti. Šta ćete? Ali, da vidimo šta možemo da postignemo s tim, i ako je nešto upotrebljivo što može da se postigne, to ćemo da koristimo. Ok. Dakle, šta nam je prednost? IL je približno IL zvezdica, aha, kada ne bi bilo ripla, do na delta IL je problem. Ako mi delta IL, ako mi ripple promenjiv kao discontinuous conduction modu, to u DCM je totalni fail. Onda, prekidačka frekvencija jeste konstantna, da, ali i za duty ratio koji je manji od jedne polovine, jer ako imate subharmonijske oscilacije, nema ništa od konstantne prekidačke frekvencije, tad nastane problem, odnosno serija problema kojima ćemo se baviti na ovom predmetu. Discontinuous conduction mode nije nikakav problem, dakle je novo problem at all. E, to je ono od čega ćemo početi da radimo current mode control. Dakle, current mode kontrola u ovoj sezoni, u ovom snimanju, će da počne sa neočekivanog kraja. A to je discontinuous conduction mode. Zašto počinjem tako? Počinjem tako zato što sam ove godine prvo pričao discontinuous conduction mode, pa se na njega nadovezuje current mode kontrola, pa ajde da nadovežemo, da ih baš onako zalepimo kako treba, i ja polazim u discontinuous conduction moda za koji neće postojati nikakav. I šta imate još jednu prednost, to je lako merenje struje prekidača, to sam vam već rekao, ako radite sa strujnim transformatorom, dovoljno vam je jedan strujni transformator, nisu potrebna dva. Ok, postoji još jedan mod, ovo 1 i 2 se standardno nalazi u knjigama, a ovaj treći ne mogu da nađem, to je negde bilo 2009. godine kad sam radio u Cirihu, neki tip iz Turske je napisao divan članak gde je žestoko iskritikovao average current mode kontrolu kako je dokumentovana, neki tip iz Lambda, neki isa Kojana ili tako nešto, i njegovi studenti su to znali, ali ovi drugi baš i nisu, jer je ideja bila da oni drže maltene monopol nad tim. Dakle, average current mode control može sve da se sazna, može sve to da se izračuna, to nije nikakav problem, ali morate malo da sednete. Uglavnom se ne predaje nešto mnogo po fakultetima, ali se koristi u čipu za high power factor korektor, za korekciju faktora snage 3854A, Unitrod čip, sad Unitrod je Texas Instruments. Dakle, ovo smo isto, pominjeni kolega Vlada Božević i ja, koristili nekada davno u prošlom veku, kada smo nešto pravili za nekoga. Dakle, u svakom slučaju, u ovom čipu se koristi taj average current mode control i on je prilično interesantan. Još jedna potencijalna tema da se teorijski obradi za neki master rad, da se kompletno izanalizira šta, zašto, kako, vrlo je interesantan koncept i vrlo je zanimljiv i daje dobre rezultate, na primjer, u ovom čipu. Ono čime ćemo se mi baviti ovde su slučajevi 1 i 2. Za discontinuous conduction mode
hysteresis window control izbacite, average current mode control ćemo da ostavimo Lambda i Isaku Korenu i njegovim studentima, do duše, ne znam šta je s njim, ja sam ga vidio poslednji put 2000. godine, dakle, to je to, i peak limiting control je ono što nam je ostalo. Dakle, peak limiting control za discontinuous conduction mode je naša sledeća tema. A pre nego što pređem na sledeću temu, ja ću da uzmem i da obrišem tablet. Dakle, pauza za brisanje tablet. Ovo je bio dosadan uvod, ali sam morao da ga napravim. Valjda vidite šta piše na ovim tablama, a sad to je šta. Ok, sad imamo sveže obrisane table, samo da ja pustim vreme da traje dalje. Vreme traje dalje. I da nađem gde sam stavio flomaster. Evo ga. Dakle, šta smo mi radili do sada? Mi smo razmatrali switching cell. Taj switching cell je imao jedan prekidač, jednu diodu i jedan kabel. I ono što smo znali, to je da je prekidač uključen tokom DTS. Okay? Ovde je bio napon V1, taj V1 je bio podrazumevano veći od 0, ovde je bio napon plus minus V2, podrazumevano V2 je bio manje od 0, to je L, i ovde je i L. I ja ću sada da nacrtam one osnovne dijagrame koje su mi bitne. To je da mi je VL izgledao ovako. Imao sam V1 tokom od 0 do DTS, onda sam imao V2 od DTS do D plus D2, TS i imao sam nulu, koja je teorijska nula, nije baš to sa svim nula, do TS, ovde vreme T. I ovako izgledao napad kao. Ok. Šta je naša upravljačka promenljiva bila? Ovde. Dakle, duty ratio je bio naša upravljačka promenljiva. Dakle, vi podešavate duty ratio i gledate kako reaguje kompjuter na to. Struja kalema je izgledala ovako. I evo. Evo ga ovde, DTS, ovde će da bude D plus D2 puta TS, i ovde ću da spustim TS, ovde na 0, i ovde je struja koju ćemo da se usaglasim sa sobstvenim beleškama za potrebe ovog časa zvati veliko I, da površno vredno struje. I sad, šta je razlika između current mode kontrole i impulsne širinske modulacije? Kod impulsne širinske modulacije vam je duty ratio upravljačka promenljiva. Kod current mode kontrole vam je IM vaše upravljačka promenljiva. I to je sve. Ok. So what's the point here? Pa vidite da u slučaju peak limiting current mode kontrole i u slučaju discontinuous conduction moda manje više vam nema nikakvog preteranog značaja, makar na prvi pogled, na drugi pogled ćete da vidite ogromne probleme. Da li upravljate sa duty ratio ili upravljate sa IM? Dakle, da li vam je IM upravljačka promenljiva ili vam je duty ratio? Dakle, ovo IM vam je isto i na prekidaču. Dakle, ne morate da merite struju kalema, nego samo merite vršnu vrednost struje prekidača, pošto ta struja prekidača izgleda ovako. To znate, već 100 puta smo crtali. Dakle, ovako, ovako, ovako izgleda IS. To je to. Dakle, jednostavno možete da zmerite tu vršnu vrednost struje na prekidaču. I šta imate? Imate da vam je IM jednako V1 kroz L puta DTS. I na taj način vi svedete impulsnu širinsku modulaciju na current mode kontrolu, tako što zamenite da vam je duty ratio jednak. E sad, ovo ćemo da napišemo FS, dakle ovo sa TS ću da podelim, FS, pa ću da pomnožim sa L, i N, ovo ima fizičku dimenziju napona, kroz V1. Dakle, kao što vidite, vi ste samo preskalirali promenljivo. I one su praktično direktno proporcionalne. Ovo V1 može da se menja, ali ako se ne menja puno, FSL su konstante, to je praktično ista stvar. Ok, ajde vidimo šta je ta praktično ista stvar, kakve ona posledice ostavi. Dakle, šta ćemo da uradimo sada? Samo ćemo da koristimo ovu jednačinu i da prepakujemo prethodne jednačine. Koje prethodne jednačine? E, pa to su prethodne jednačine koje su date, samo da promenim ekran, evo ga, koje su date ovde. Dynamic models of converters in the discontinuous conduction mode, evo ga, dijagram sa ružno nacrtanom tabli, lepo nacrtan ovde, i
Ono što će biti važno u daljem toku naše priče, to je tabela 1, to su inductive voltages and average current to capacitor and the load. Dakle, to average current to the capacitor and the load, to je ona ICL, odnosno ICH, kako smo ovakav klijento zvali nekad, struje. Ono što nama treba, nama prvenstveno treba V1, u ovom konkretnom slučaju. Dakle, evo ga za bak, evo ga za boost, evo ga za bak. V2, evo za sva tri konvertera, struja koja ide prema kondenzatoru i paralelno vezanom potrošaču je napisana. Ok. U impulsnoj širinskoj modulaciji imate da je IM jednako V1 sa L puta DTS, gde vam je D duty ratio upravljačka promena. U current mode kontroli D je FSL i M sa V1 što se upravljaju. Vidite neku razliku? Pa to bi trebalo da je ista priča. Izgleda tako. U oba slučaja imate da D2 je ovo i D1 plus D2 treba da budu manje od 1, što sam već pričao više puta, i potrošač, pretpostavljeni potrošač izgleda ovako, kao G u paraleli serija. Ti imate kondenzator koji je paralelno vezan. To je averaging na nivou konvertera, nije averaging na nivou switching cell, o čemu sam vam pričao na prethodnom času. I gde smo sad? Impulsna širinska modulacija, uzmite pa izvedete, ako se sećate, to je bilo ono, jeste računska greška, nije računska greška, pa se ispostavilo da nije računska greška, malo izvođenja ima, dobijete nelinarni dinamički model, onda nađete izvod i taj izvod kaže linearizovani model dv out hat po dt je jednako a1 v out plus a2 v in plus a3 i out plus a4 v. Evo da ćemo malo da stanemo, iako ovo je još uvek impulsna širinska modulacija. Šta to kaže? To kaže sledeće, dakle, dv out po dt, to je, da li je to neki sistem jednačina stanja? Jeste. Koliko ovde imate stanja, imate samo jedno stanje, to je izlazni napad, v out hat. Ok. A kako bi izgledala ona A matrica, ako se sećate kako izgleda sistem jednačina stanja? Čekajte sad opet da promenim tablu, radosti ga opet da se ja sad prebacujem ovde. Dakle, evo ga, mi sad opet gde je? Čas nema tabla, čas nema flomastera, imate da vam je dx po dt, a to je x vektor, jednako ax vektor plus bu. Šta će nama biti taj x vektor? Nama će x vektor da se sastoji samo iz jednog promenljivog, to će biti v out hat. Dakle, varijacija izlazna tako. Samo to. A šta će nam biti u vektor? U vektor će nam biti. On će da se sastoji iz čega? Šta imamo? Imamo, e sad moram opet ja da se podsjetim, kako sam to označio po redoslovu, čekajte sad da nađem gde mi se to nalazi, aha, evo ga, v in hat, dakle pošto on ide uz a2, dakle ide v in hat prvi, pa će onda da bude i out hat, jer čini se da je d poslednji, i out hat, i ovde će biti d hat kao poslednji, i ovo će biti vaš u vektor. Zašto sam gledao beleške za predavanje? Da ne bi pobrkao redoslad, jer od tog redoslada mi zavisi kako izgledaju jednačne stanje. Dakle, kako izgleda sistem jednačne stanje? D, V, out, hat, po D, T, je jednako. A1, V, out, hat, zato je on stavljen prvi. To sam u nekom od prethodnih časova perturbovao, dakle, različito sam označio te parametre A1, 2, 3, 4, pa je ovde plus A2 parametar, puta V, in, hat, plus A3 parametar i out hat, plus A4 parametar i okay. I šta vam je potrebno za stabilnost sistema? Stetiste se state space averaging. Ono što vam je glavno za stabilnost sistema vam je ova matrica A. Dakle, SI minus A je eigenvalue problem. I kad uzmete determinantu toga, dobit ćete S1, jer ćete imati sistem prvog reda ovde, i taj S1, njegov realni deo, treba da bude manje za stabilnost. Prevod A1 treba da bude manje. Dakle, ako hoćete da imate stabilan sistem, A1 mora da bude manje od ovo. Ok, good. To je za bilo koji, za current mode kontrolu, za state space, za current mode kontrolu, za pulse width modulation, potpuno ista stvar. E sad da vidimo kako izgledaju naše jednačine. Vraćamo se ponovno na jednačine. Tap, jednačine. Evo ih jednačine. Linearizovan model izgleda negativno. I ovde se može pokazati da je negativno, da ne ulazim sad u te detalje, ovo je za bak, a ne, a2 mi ne treba.
ovdje se može pokazati da je negativno, ovdje se može pokazati da je negativno. Dakle, sva ova tri bi trebala da budu negativna bez problema. Current mode kontrola, tu smo stali prošli put. I gdje smo stali tu? Kaže, nelinearni dinamički model, evo nelinearni dinamički model. U čemu se on razlikuje od prethodnog? Pa, nije očin. Zato što nelinearni dinamički model, evo ga ovdje, i evo ga ovdje, to je otprilike ista stvar, samo što je tamo podijeljeno sa C, a ovdje nije podijeljeno sa C, mislim da to je jedina razlika. To je tačno jedina razlika. Ok, i to bi trebalo da se ukine ta razlika, nego nisam uočio do sada da ovdje pedala. I sada, kada prepevate upravljačku promjenjivu sa D na IM, dobijete da ta struja koja se dopunjava, dakle, struja dopunjavanja kondenzatora, dakle, struja koja ide prema kondenzatoru i prema loadu, odnosno charging current, CK current, evo sam označeno pedalima, sećajući se nekih razloga da se ja opravim, dakle, to izgleda ovako. Ok. Dakle, sada imate tu struju u zavisnosti od IM. Sljedeći korak je šta da uradite, dakle, steady state equations, uzmite ustaljeno stanje, uzmite, napišite to u kutinski, dakle povećate sam slova i dolazimo do linearizovanog modela. Kako se linearizovani model dobija? Sećate se onog mučenja sa izvođenjem, traženjem parcijalnih izvoda na tabli. Potpuno ista stvar, samo i razlika u tome što ćete da zamenite V1 sa prema tabeli koja je pokazana gore. Tabela, evo je, evo ga V1. Za bak će biti V-1, za bus će biti V1, za bak bus će biti V1. Dakle, uzmete njega, zamenite. Izračunate D odatle i izbacite D, ostane vam IN i treba da nađete izvode. Kad nađete te izvode, dobijete parametre linearizovanog modela, evo ga A1, A2, A3, A4, to je to. I, vidim samo što sam pisao, tamo je bio D-hat, ja sam to tako napisao za pulse attenuation, u slučaju current mode kontrola, čekajte samo da se vratim napred na tablu. Dakle, za current mode kontrolu, valjda piše ovaj crveni flamaster, dakle, ovo je za PWM. Za current mode kontrolu, umjesto D-hat će biti D-hat. I to je jedin razlik. Dakle, umjesto ovog D-hat, za current mode kontrolu ćete staviti D-hat. I to je sve. Dakle, nalazit ćete parcijalni izvod ne po D-u koji je izbačen napolje, nego po I-u. Dakle, čista fizikalija, nikakve pameti nema. Međutim, rezultati će biti malo očekivani. I gde smo? Ekran, danas. Linearizujem ono. I pogledajte, back converter. Kod back converter piše šta je A1. Ja ću da uzmem sada i da prepišem taj A1 i da malo prodiskutujemo to, ali pre toga ću da obrišem levu tablu. Dakle, još jedna pauza za brisanje table. Dakle, samo polako, ne ovde, nego je pauza. Ok, nastavljamo. Ja sam obrisao tablu i nešto sam napisao na toj tabli, samo mi se ne kvasi beleške za predavanja, a to što sam napisao je back converter u current mode kontroli. Dakle, back converter u current mode kontroli, ja se iskreno nadam da ćete vidjeti šta ovde piše, ali ako ne vidite baš briljantno, to piše i u vašim beleškama za predavanje. A1 je FSL sa 2C, Vin 2 Vout minus Vin, kroz Vout na kvadrat, Vin minus Vout na kvadrat, puta IM na kvadrat, minus G kroz C. Ok. Setite se prethodne diskusije koja je ciljano napravljena prethodni put. A ona kaže da je za stabilnost A1 mora da bude manje od 0. Što će reći da ako vam Vout hat poraste, treba taj porast napona da utiče na smanjenje. Dakle, ako hoćete open loop stabilnost, dakle, ova stabilnost je open loop, dakle, držite IM konstantno. Međutim, pogledajte šta se ovde događa. Događa se čudna jedna stvar. Hajde prvo da kažemo da je G jednako 0. O tome će još biti reči, dakle, oko toga bi imamo još reči. U tom slučaju, A1 je jednako, Fs pozitivno, L kroz 2C, ok? Vin pozitivno, 2V out minus Vin, ovo može da bude pozitivno, može da bude negativno, to pravi problem. V out na kvadrat, pozitivno sigurno, V in minus V out, pa na kvadrat sigurno pozitivno. Dakle, šta vam je ovde pozitivno? Sve ovo vam je sigurno veće od nula. Jedino što može da vam napravi nešto negativno, to je 2V out minus V in, treba da bude manje od nula. Ok? Što će reći da V out treba da bude manje od jedne polovine.
ako to nije ispunjeno, ako imate konverter koji je u ustaljenom stanju, držite open loop, ovo će biti nestabilno. Ups. Ko je to primetio? To je primetio jedan student koji je tada sedeo u prvom redu desno, Uroš Borović, sada je to doktor Uroš Borović i radi u Madridu za njujorški metro i u firmi koja snabdeva njujorški metro konverterima. Dakle, doktorirao u Madridu i on je zapeo za to, rekao, aj polako da vidimo, pošto ja u tom trenutku nisam imao odgovor. U procesu traženja tog odgovora nastao je još jedan doktorat gde se tekst piše sada, radovi su već potrebni izašli, to je studentkinja Marija Rešić. E sad, kako ide cela stvar? Jedna polovina vein i pogledate knjigu Erikson Maksimović. Tamo stoji dve trećine vein. Postavlja se pitanje zašto. Zašto stoje dve trećine V in kod Eriksona Maksimovića, kod Boba i Maksa? To ćemo sada da raščistimo. Drugo je pitanje, a šta će da se desi, šta ta nestabilnost znači? Do čega će ona da dovede? To neću da vam pričam sada, nego ću da vam pričam u nekom od sledećih časova, jer će ona da dovede do sekvencije period doublinga i polako sistematski da nas dovede do haosa i nelinearno dinamičkih fenomena. Dakle, ovo je potpuno neverovatno koliko jedan super jednostavni sistem može da ima kompleksno ponašanje i to vam je nešto što se priča na nekom od sledećih časova, čisto da steknete osjećaj šta znače haotični sistemi i da se oni vrlo često, nažalost, sreću u energijskoj elektronici. Hajde razrešimo pitanje dve trećine V. Ali da bismo razrešili to pitanje, moramo opet da obrišem tabu. Ok, nastavljamo sa snimanjem, samo sad ću 3 minuta imam, znači, potrošena prethodno koje nisam evidentirao. E sad, gde smo? Erikson Maksimović, dve trećine vein, kod mene jedna polovina vein, gde li je greška? Pitanje je razrešavano u nekom kafiću u Novom Sadu na konferenciji Energetska elektronika neke godine, ne sećam se više, znam ko je sedeo, Cale Prodić, sada profesor u Torontu, moj bivši student, i moj advisor Dragan Maksimović i ja. I tu smo se raspravili oko toga i kako smo rešili celu stvar, veoma jednostavno. U čemu je stvar? Stvar je o tome što ja pretpostavljam potrošač izgleda ovako. Dakle, imate kondenzator filter i ovde imam i out, tako volim, to mi je za praksu zgodnije da imam i out, izlazna struja. Da mogu da napišem i out, malo slovo. Maksa i Bob, Dragan Maksimović i Robert Erikson, vole po Slobodanu Ćuku koji je to napravio, da ovde bude pod kornim stojenom. Aha. I u tome razlika. Dakle, ja sam ovo G kroz C izbacio napolje, međutim, kod njih postoji G kroz C. Koliko je G? Dakle, R je jednako 1 kroz G, a to G je jednako i out. Dakle, ona visi izlazna struja kroz V out. E sad moramo da se setimo toga koliko je to za current mode kontrolu za buck konverter. Ovo naravno je potpuno nezapamtljivo. I ja ću da kažem ovako, dakle gde je i out za buck jednako FSL kroz 2 i n na kvadrat, pa mora da se deli sa v out, onda će ovde biti, sad da ne pogrešim opet kolonu, vrstu ili tako nešto, v in kroz v out na kvadrat, množi V in minus V out i to je sve. Dakle, to je isprepisio. Dakle, to nije sa V out na kvadrat, nego je samo sa V out, nego, ok, da unapredimo celu stvar. Zašto sam ja podelio sa V out na kvadrat? Zato što sam ja napisao i out sa V out. Dakle, G je jednako i out sa V out. I da vidimo dimenzijno da li se slaže. FSL puta 1 i M, to je napon. Napon puta napon, kroz napon na kvadrat, solid gone. Ostala je struja, ostao je dole jedan napon i to je to. Dakle, dimenzijom se slaže sve. Dakle, to je G. Ajde sad da vidimo kako ćemo da dobijemo Maksimović Erikson. Ajde da ispuštujemo Boba, on je prvi autor knjige. Erikson Maksimović. Oni će da kažu da je njihovo A1 drugačije od mog A1. Dakle, kod njih će biti, pošto je drugačiji model, oni imaju tu provodnost, oni nemaju onaj strujni izvor koji pravi poremećaj, nego imaju provodnost. Ok, to će biti FSL kroz 2C, pa ovde moramo da svedemo sve na zajednički. To svođenje na zajednički, vidite koja je to fizikalija, ima dole V out na kvadrat,
v in minus v out na kvadrat. To je to. Dakle, ovo ću morati da proširim sa v in minus v out, dakle to ću da domnožim sa v in minus v out. FSL, ovde mi fali i m na kvadrat, baš je zgodno što je ostala rupa za to. Onda, šta imam gore? Gore imam kod mene ovaj v in, dakle 2 v out puta v in. Minus v in na kvadrat. I to da. A od g kroz c, to ide sa minusom. Dakle, sa g kroz c ide minus, je tako minus. Pa moram da proširim, bit će v in na kvadrat. Pa minus još jedan, to će biti plus, v in, v out. Što je jednako? Što je jednako? FSL sa 2c, već mi je jasno što hoću da kažem. Zašto se uče softverski alati u elektronici? Zato što ja ovo nikad ne radim do, u dotičnom slučaju u kafiću gde pišete na salvetama. Dakle, ne radim ručno. V out, V in dva puta. V in, V out. Znači 3, V out, V in. Minus V na kvadrat, minus 2, V in na kvadrat. Sa V out na kvadrat, V in, minus V out na kvadrat. Što je jednako? FSL kroz 2C i M na kvadrat, pa ćemo da izvučemo još jedan V in, znači V in, pa će u zagradi da ostane 3 V out minus 2 V in, sve to kroz V out na kvadrat, V in minus V out na kvadrat. Evo vidite šta je. Mi smo dobili različite rezultate zato što smo analizirali različite sisteme. U tom trenutku kada smo pričali o tome, čekaj, ali meni u knjizi piše dve trećine, kod tebe jedna polovina, zašto kod tebe jedna polovina, a to je neka greška. Vi se pitate da li vam je ceo rad pogrešan u tom trenutku, da li ste nešto... Poenta je bila da smo imali različite sisteme. Njihov sistem je na potrošaču imao otpornik, moj sistem je imao strujni izvor. I to je to. Dakle, ova dva su različite sisteme. U slučaju da imate otpornik, vi ste stabilni. Ali i dalje vam se pokazuje nestabilnost, jer ako hoćete da je A1 manje 0, vama 3V out minus 2V in treba da bude manje 0, odnosno V out treba da bude manje od 2 trećine 1. Dakle, kod njih je situacija stabilnija, kod mene je situacija nestabilnija. I to je to. Ono što nisam objasnio sada, to je šta će da se desi u slučaju da je ceo sistem nestabilan. Jer ako je sistem nestabilan, ovo je automatičarska nestabilnost, nije neka subharmonijska nestabilnost kojom ćemo se posebno baviti, i vi ćete da odskočite, trebalo bi da raste u beskonačnost izlazni napad. Dakle, nestabilna je cela stvar, otići će u beskonačnost. Neće da odskoči u beskonačnost. Pojavit će se nelinarni efekti koji će to da limitiraju i imat ćete subharmonijske oscilacije. I te subharmonijske oscilacije će da naprave da imate period double. Vama će da se desi u početku ovako nešto. Ako mi ovde vreme t, ovde će da bude ts, ovde će da bude 2ts, ovde će da bude 0. I vi ćete imati jednu periodu koja ide ovako, onda udarite u vršnu struju, ta vršna struja je struja n, onda upadne struja 0 i to se nastavlja. I ovo ćemo detaljno da analiziramo. I ovo je slučajno, naravno, mislim, prvo je bilo pitanje, a šta se događa sa tom nestabilnošću, što nije očigledno, dakle, prilično složeno. Onda sam napravio program za simulaciju, onda je program za simulaciju pokazao rezultat koji je bio tačan, ali ja nisam mogao da verujem da je rezultat tačan. Ovo je struja malo, a on je bio ovakav. A onda je posle detaljnom analizom se pokazalo svašta što ćete da vidite u narednim predavanjima, dakle potpune nelinarno-dinamičke fenomene, i vidjet ćete da ne postoji jedan discontinuous conduction mod, već da postoji beskonačno mnogo discontinuous conduction modova koji se smenjuju i koji su karakterisani time što perioda sve više i više raste. Ovo je period doubling, ovo je prvi korak. A eksperimentalne rezultate koji to pokazuju da se to stvarno događa ćete videti na ovom predavanju. Kako je sve ovo nastalo? Ovo je sve nastalo na čudan način. Kroz pitanje Uroša Borovića, koji je postavio pitanje, kroz rad sa prvom masterantkinjom, a posle doktorantkinjom Marijom Glišić, i onda se to raspetljavalo. Dakle, sve više i više smo saznavali oko toga kako se ovaj sistem ponaša i šta je sve skriveno u jednom tako jednostavnom sistemu. Rad jedan veliki na tu temu izašao pre malo manje od godinu dana. Dakle, ovo su prilično sveže stvari iz jednog dubljeg teorijskog istraživanja.
ali o tome će biti više reči kasnije, ne zbog ovog konkretnog slučaja, nego zato što se vrlo slične stvari javljaju i u mnogim drugim situacijama. Pauza. Ok, nadam se da se čujemo, let me unpause, jeste, snima se, ekran, vraćamo se nazad i vraćamo se na snimke, na slajdove za prezentaciju. Dakle, linearizovani model, imate ga ovde, parametri imate i time je zapravo cela priča kompletno završena. Dakle, malosignalni parametri, evo ih za bug boost konverter, ovi A3, A4 koji su nam glavni, u celoj priči, dakle, sve vam je izvedeno i svedeno na tabelu. Dakle, imate, zašto je izdvojena tabela? Zato što A1 i A2 nisu mogli da stavu istu tabelu A3 i A4. A1 je zapravo glavni parametar, pošto ovo utiče neposredno na open loop stabilnost. A vama ovi ostali parametri, A2, A3, A4, naravno da utiču na stabilnost kada zatvorite povratnu spremu. Ali open loop stabilnost je only affected sa parametrom A1, o čemu je bilo reči sad. Da li možete da napravite generalizaciju za switching cell, da uradite linearizaciju na nivou switching cella? Pa možete. Dakle, praktično linearizacija za buck boost vam je linearizacija na nivou switching cella. I onda možete da uzmete i da napravite za current net control linearizaciju na nivou switching cella i da analizirate gubitke. O čemu je bilo reči na prethodnom času, gde je glavni problem u tome kako da modelujete te gubitke, jer pretpostavka da struje su manje više konstantne koje teku kroz prekidač, kroz skale i kroz diodu, više nije tačno. Dakle, struje se menja od nule do vršne vrednosti, što je prilično velika promjena, te ne možete smatrati da je konstantna. I ovo je uvod u analizu discontinuous conduction moda, u analizu current mode kontrole, ali na primjeru discontinuous conduction moda. Kod continuous conduction moda pojavit će se mnoge nove stvari, pojavit će se subharmonijska nestabilnost, a onda će se pojaviti svašta vezano za discontinuous conduction mode ili discontinuous conduction mode. Čekajte samo da vam to pokažem, još do kraja ovog časa imamo malo vremena, samo da napravim pauzu, kako ono veše, evo da ovdje. Ok, nastavljamo, ovo je više teaser. Dakle, ovo je rad analysis and modeling of non-linear effects in constant frequency peak current control. Dakle, to je ono što sam vam napomenuo na početku ovog časa, da su recenzenti se bunili kako se zove, dakle, da je to constant frequency peak current control. I sad, evo šta se događa, to je taj rad. To su vam glavne stvari, znam je za doktora da napišete rad. Evo dva tipa switching cella što sam vama predavao, doduše malo su drugačije nacrtani i tako dalje i tako dalje. Evo primjeri za bug boost, normalizacije, posebni slučaj i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Ima tu dosta analize. I evo vidite, ovo je onaj period doubling o kome sam vam pričao, gde vam se pojavljuje na nula pa neka nenulta vrednost, nula pa neka nenulta vrednost. Da se onda to komplikuje, komplikuje i ovde imate haotičan odziv. To ću sve da vam pričam u časovima koji dolaze, kako, zašto i šta. Ovo mi je eksponent Ljapunova koji nestaje kada uđete u discontinuous conduction mode. Tih discontinuous conduction modova, evo još priča oko eksponenta Ljapunova, još ću vam nešto ispričati oko toga na časovima koji slede. Evo šta sam napomenuo. Ovo vam je jedna od varijanti discontinuous conduction moda. Dakle, ovo vam je, sad, continuous conduction mod je ova crvena linija, a u slučaju nestabilnosti o kojoj sam vam pričao, vi upadnete u discontinuous conduction mod 2 koji izgleda ovako. O tome će biti na sledećem času i reći. Ovo su takozvane Marijine granice gde se nalazimo u kom režimu rada, nešto će biti reći oko toga i ovo je zapravo glavna priča. Dakle, zbog ovih šarenih slika sam i pokazao ovo, a to vam pokazuje koliki je discontinuous conduction mod number. Dakle, ovo vam je period 1 decima, period 2, period 3, a onda se to do perioda beskonačno snimaju te različite zone. Za buck konvertor to izgleda ovako, kao na ovom dijagramu. Dakle, nije vam sad još uvek sve to jasno, niti ovi dijagrami su nam u početku sada jasni, međutim, to su stvari koje se realno događaju, koje realno mogu da se mere i kojima ćemo se mi baviti. E, ovo vam je Maksimović slučaj, analiza stabilnosti konvertora. Mi smo se bavili samo discontinuous conduction modom 1 i kod mene i ovde bilo crno, kod Maksimovića je nestabilnost od 2/3 pa na gore.
Da li se to zaista događa? Evo vam eksperimentalni versus teorijski rezultati, eksperimentalni versus teorijski, i ovo su vam ti period N, discontinuous conduction model. Vidite kako počnete u nuli, pa onda to drma gore-dole i na kraju se vrati u nulu. I to su ti discontinuous conduction modeli više i nulu. Ali o tome više na časovima koji slede. Zašto ovo vama pričam uopšte? Pričam vam zato što... Zašto sam to ispričao? Zato što sve ovo što ste videli sad, taj rad, to je nastalo kao posledica predavanja energetske elektronike 2. Uroš Borović je postavio pitanje, to pitanje je izgledalo trivialno, uopšte nije bilo trivialno, jer, ok, ako je nestabilno, šta se događa? Napon izlazu baka konvertora neće da odleti u beskonačnost, on će negde da se zaglavi. Kako će da se zaglavi? Zašto će da se zaglavi? Gde će da se zaglavi? I rezultat tog pitanja što je jedan student postavio na energetskoj elektronici 2 je kasnije doktorat drugog studenta sa energetske elektronike 2. Zato sam hteo to da vam pokažem. Ovo je malo dosadno jer ima puno jednačina, pa sam zato hteo malo da vam razbijem ovim sociološkim fenomenima dosadu na predavanjima, da nisu samo jednačine i da dobijete da nekad iz tih jednačina izađu neki prilično interesantni efekti koje niste mogli inicijalno, ili makar ja nisam mogao inicijalno da ih predvidim. Ovo bi bilo sve za ovaj čas. Dakle, završili smo sa discontinuous conduction modom i to smo završili sa discontinuous conduction modom both current mode kontrolu i impulsu širinsku modulaciju. Šta je još ostalo? To je modelovanje gubitaka u discontinuous conduction modu. Ako nekog interesuje, može iz toga da radi master rad. To može da bude, trebalo bi da bude praktičan rad, da bi imao praktičan deo i da razmotrimo neke teorijske praktike. Toliko za danas.